ovo praktičan primjer da pokažemo poljoprivrednicima sortiment. U svakom slučaju to ne radi poljoprivredna služba sama, to radi uvek u saradnji sa ostalim institucijama, sa našim institutima, sa semenskim kućama koje i daju seme za ogled i u svakom slučaju pomažu da se ovaj ogled udrži kao i dan polja i da kažem ono što je najbolje izađe sutra na tržište i da poljoprivrednici mogu, bar što se tiče sortimenta, ne bude ograničavajući faktor dalje u proizvodnji što se tiče i ratarstva i drugih biljnih vrsta. Ali možemo kažemo da su dani polja u stvari vaša poruka, evo kako treba. Pa u svakom slučaju dan polja je i da se vidimo sa poljoprivrednicima, da se taj dan družimo, da razmenimo iskustva. Puno puta, kažem, učimo mi od njih, oni od nas i oni, kažem, u svakom slučaju u današnje vreme, naročito mlađi ljudi, tako je, oni primenjuju puno agrotehnike, dosta toga oni znaju i onda im ne treba velika pomoć što se tiče nas, ali ipak tu smo mi ipak kao mali korak ispred njih, da tako kažem, i oni vole da dođu i da se ovde družimo taj dan i da vide sortiment i tako dalje. Šta ćete im sve pokazati i kako procenjujete kvalitet? Ove godine u Ogledu imamo baš dosta, 5 semenskih kuća, 28 sorata ozimih crnih žita. Semenske kuće su koje su prisutne, LG gde je predstavnik fitofarmacija, zatim Institut Novi Sad, Botinec pored Zagreba, BC hibridi, takođe PKB ove godine dao sorte ozimih crnih žita u Ogledu i tako da imamo šta da pokažemo, očekujemo solidan prinos ove godine u Ogledu, između 5 i 6 tona, možda i više, Tritikalo je nešto bolje prošle ove godine, jer da tako kažem, imamo jako nepovoljne uslove u provećnom delu vegetacije za pšenicu. Vidjet ćemo ipak kad budu prvi rezultati, žetvu očekujemo tamo u prvu polovinu jula meseca, ječmovi nešto ranije. Ali kažem, vidjet ćemo kad padnu prvi otkosi, jer pšenica vizualno ne izgleda loše, ali imamo te neke periode koji nisu pogodovali pšenici, naročito onaj kasni provećni mraz koji je jako oštetio voće i naneo velike štete voćarstvu, ali da znate da je on dosta uticao i uticaće na prinos pšenice na celom prostoru, jer tada kad je bilo 25. 6. aprila i pšenica je osetljiva onda na znači, takve niske temperature, minus 3-4 stepeni, jer ona se nalazi tada u generativnoj fazi i može da se desi da imamo znatno manji broj zrna u klasu, baš iz tog razloga i zbog tih niskih temperatura. Kako sam rekao, ovo je kako treba. Vi obilazite poljoprivrednike. Kakva je situacija kod njih u odnosu na trenutnu situaciju u Žitovde? Pa, u svakom slučaju, uglavnom, tu i tamo je otprilike i bolje i gora situacija. Imamo, kažem, i poljoprivrednike koji su se osavremenili i ojačali sa mehanizacijom i odrađuju stvarno ratarsku proizvodnju kako treba i na vreme i što se tiče i poštuju sve mere i, kažem, imaju visoke prinose po jedinici površine. Ne bih da nekoga posebno reklamiramo, ali ću vas pitati, ja kao laik vidim samo razlike u visini žita. Da. Šta je ove godine uspelo da na neki način skrene pažnju i bude među boljim sortama? Pa, u svakom slučaju sklop je najbitniji, znači broj produktivnih stabala, da tako kažem, po jedinici površine, uglavnom je direktan faktor prinosa, zatim broj zrna u klasu, odnosno u jednom klasiću. Zbog toga sam ja rekao, može i da se desi pšenica vizualno da izgleda lepo, a da da znatno manji prinos. Vidjet ćemo koliko je uspelo da se da zrno bude slabo. I često mi u žetvi pripisujemo ta smežurana, nenalivana zrna crvenkaste boje toplotnom udaru, a to nema veze sa toplotnim udarom, već
se javi fuzarijom često kod nas. Ove godine je dugo vreme bilo kiše, učestalo, vremenske prilike su bile takve da su bile učestale kiše. Dugo vremena je trajalo cvetanje kad je pšenica počela da klasa i da se oprašuje. Dugo vremena je bio cvet otvoren kod pšenice, to su i otvorena vrata za ulazak parazita fuzarijuma, a to se tek može vidjeti kasnije u žetvi. Tako da i to može da bude od pored bolesti i štetočina. Ako ste rekli da očekujete 6-7 tona po hektaru, Kod pojedinih sorata. Da. Kakva je vaša procena, kako će proći poljoprivrednici? Pa ja mislim da bi trebalo oko njih da bude prosečan prinos negdje oko 4 tone, što s obzirom na područje Pirota, znači različiti tipovi zemljišta, terena i tako dalje, i oni nisu puno toga mogli da odrade zbog čestih padavina i prevelikih bolesti štetuju, tako da ne očekujemo da će biti preko toga prinos, preko 4 tone prosječno. Da li možemo kažemo da je ova sezona za pšenicu, obično bude obrnuto, kad je za kukuruz dobro, za pšenicu nije dobro. Da li je ova sezona generalno, sa izuzetkom toga aprila, da li je ova sezona pogodovala pšenici ili se mučila? Ne, definitivno i 2016. i 2017. Godina nije pogodovala, znači, pšenici. Imamo dosta odstupanja što se tiče vremenskih prilika, tako da generalno gledano ne pogoduje. I na kraju ono o čemu smo vi ja razgovarali za naš projekat, ovde su kraj nas prošli mladi ljudi, poljoprivrednici. Vidimo ih da ih ima sve više. Pa, dobro je, ima poljoprivrednika, kažem, mada možda taj utisak sam ovde na danu polja, ali kad krenemo u našim selima i nije tako sjajna situacija. I dalje stari ljudi. Jest, tako da nije najsjajnija situacija što se toga tiče. Hvala vam lepo. I hajde samo da vas pitam za kukuruz koji nije sada tema. Kako on napreduje? Kukuruz dobro napreduje. Sada, evo, do sada je bilo faza ukorenjavanja, jer kod kukuruza imamo neke dve faze porasta. Prvi porast do 40-50 cm, evo, on upravo je tu negdje na kraju te faze i onda sada on kreće intenzivno da raste. Za sada ima dovoljno vlage u zemljištu, sunčani periodi i toplota mu odgovaraju. On je takva biljka da maksimalno otvara sve stomine otvore i maksimalno koristi hranivo i zemljište kad ima dovoljno vlage i brzo raste, tako da u narednom periodu, u narednih 20-25 dana, on će ući u intenzivan porast i možda i izbaciti metlicu, tako da on sada naglo raste i na kraju zatvara redove. Da, i na kraju pomalo čudno pitanje nama koji se ne bavimo poljoprivredom, ova kiša smeta, nervira nas. Kako vi procenjujete ovaj mesec, evo za sutra, prekosutra ponovo najavljuje kišu? Jeste zadovoljni vremenom ako zaboravimo april? To u svakom slučaju u naredni period odgovara sunčano i toplo vreme pšenici za nalivanje zrna. U svakom slučaju ne odgovara pšenici do kraja. I kažem, vidjet ćemo kakve vremenske prilike će vladati baš u samoj žetvi. Ako budu vladale ovakve vremenske prilike, oblačno i vlažno vreme, doći će do naglog pada kvaliteta zrna i prinosa.